Kako se to meni zaljubio? Irena, traži ga vijet. Ima neš. Te pogled. Jednostavno osjetiš neš u njemu. Ali bi moj Superman išao sa mnom na Zrče? Pa je li tvoj stari okej s tim? Ma ništa ti ne brini, nagovorit ću ja njega, to je najmanji problem. Idemo na jebeno more. Noge ću je polomit kad je uvati. Ma to se treba i ranije, hajde molim te. To je Zrče, ej, Buče, daj mi tako dobro. Zrče, ja, Buču, a da!